skupili, predlažem da počnemo. Pozdravljam naravno sve članove i zamenike članova komisije, predstavnike medija. Kvorum prisutno je 17 od ukupno 17 članova, dakle svi smo tu. Za donošenje odluke je neophodno za nju glasa najmanje 9 članova. Podsećam da glasa ili član ili odsustvo člana njegov zamenik. Ova 17. sednica sazvana je dana za 6. oktobar sa početkom od 12 časova. Obavešteni ste o tome putem maila, odnosno SMS porukom. Konstantno smo počeli u 12 časova i 15 minuta. U prilogu materijala imate i predlog zapisnika sa protekle 16. sednice komisije, koja je bila tog puta elektronskim putem, pa predlažem da pre prelaska na utvrđenje dnevnog reda usvojimo i zapisnik sa ove sednice. Ako se slažete, ko je za, ima neko primetbi? Nema, ko je za usvajanje? Protiv, uzdržanih nema. Konstatujem da smo usvojili zapisnik sa 16. sednice u predloženom tekstu. Za ovu sednicu predlažem sledeći dnevni red. Tačka 1. Donošenje odluke o dodeli mandata narodnog poslanika radi popune upražnjenog poslaničkog mesta u Narodnoj skupštini. I tačka 2. Razno, imali predloga za izmenu, odnosno dopunu dnevnog reda u skladu s poslanikom? Ukoliko nema, ko je za ovako predloženi dnevni red? Protiv, uzdržanih nema. Konstatujem da smo današnji dnevni red utvrdili. Prelazimo rad po tačkama dnevnog reda. Prva tačka dnevnog reda, donošenje odluke o dodeli mandata narodnog poslanika radi popune upražnjenog poslaničkog mesta u Narodnoj skupštini. Pred vama je dakle predlog odluke. Mi smo 5. oktobra, nam je dostavljen dopis sa obaveštenjem Narodne skupštine da je na prvoj sednici drugog zasedanja održano juče 5. oktobra u skladu sa zakonom izbor narodnih poslanika konstatovan je prestanak mandata narodnom poslaniku kolegi Ivanu Tasovcu usled, odnosno danom nastupanja smrti. Dakle, poslaničko mesto upražnjeno usled prestanka mandata narodnom poslaniku Ivanu Tasovcu izabranom sa izborne liste Aleksandar Vučić za našu decu i sve političke stranke Srpska napredna stranka treba da bude popunjeno tako što će mandat narodnog poslanika u skladu sa zakonom biti dodeljen prvom sledećem kandidatu s ove izborne liste, kome nije bio dodeljen mandat, pripadnik iste političke stranke, i to Jeleni Jović. Ona je bila kandidat pod rednim brojem 202 na ovoj izbornoj listi. U materijalu imate i njenu pismenu saglasnost da prihvata mandat, takođe i izvod iz matične knjige venčanih o upisu zaključenja braka, u kojoj na osnovu uvida, dakle, Jelena Jović je promenila prezime u Katić. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu, a na glasanje stavljam predlog odluke o dodeli mandata narodnog poslanika radi popune upražnjenog poslaničkog mesta u Narodnoj skupštini. Ko je za ovaj predlog? Zahvaljujem. Protiv, uzdržanih nema. Konstatujem da je mandat dodeljen narodnom poslaniku Jeleni Katić, nastavniku matematike iz Lasotinca. Čestitamo i želim uspeh u budućem radu. Tačka 2. Razno. Nemamo nekih posebnih informacija. Da li se neko javlja za reč po tačkom razno od članova komisije? Ukoliko se niko ne javlja za reč, konstatujem da smo iscrpeli tačke po današnjem dnevnom redu i konstatujem da smo sednicu završili u 12 časova i 19 minuta. Hvala vam.